na početku, pre godinu i po dana, kada smo razgovarali, neki plan jeste bio da pokušamo 5 do 10%, ukoliko možemo svake godine da napravimo taj rast, da bi za neki 4-5 godina dostigli ono što bi trebalo. Mi u ovom trenutku beležimo mnogo veći rast nego što smo mislili da će biti. Mislim da je posao odrađen na jedan pravi način i adekvatan i ja se nadam da ukoliko uspemo da od sledeće godine pa svake godine dođemo u situaciju da rast bude od 5 do 10%, tako da ćemo mi za otprilike 2 do 3 godine imati jednu sliku sasvim drugu i gde ćemo moći, gde će svi koji se bave turizmom moći biti zadovoljni. Vodimo računa kako se predstavljamo, kako u Srbiji, tako i u inostranstvu. Mi smo tradicionalno učestvovali prošle godine na nekoliko velikih i domaćih i međunarodnih sajmova. Radili smo nove propagandne materijale, radili smo video spotove, lansirali smo Android aplikaciju, trudili smo se da budemo u što većem broju časopisa, što većoj široj publici, da se ih podsetimo naprosto da postojimo i da ono što dobiju naše destinacije za novac koji dobiju zaista retko gde mogu da dobiju kako u Srbiji, tako i u našem bližem okruženju.